Ništa, samo potpišite ovdje i to je to. Datum ja, jel? Da. Ništa, to bi bilo to. Inic Milan kod mene u kancelariju. Odmah. Milan Inic. Da, šefe. Idi ovako. Daću ti 10 dinara. Dobro. Idi kupi mi kolu. Da, naravno, šef. Idem. Dobro. Može si njiš sam. Dobro, hvala. Malo je teško. Da. A ti su otišao jaci. Jebote. Inic Milan. Čekaš da se javi. Vidi ovako. Ne mogu. Ja ne mogu. Daću ti 10 dinara. Hvala. A ovaj plače tamo